I pozivamo ljudi dobrodošli u moji očekivani video na mom kanalu. Danas ćemo da snimamo igrić koji me baš očekivalo da će da bude. A to je Team Fortress 2. Hajde idemo u igrić. Prvo nam iz početka je kao zub da namestimo. Pošto nisu pametnjaki, pošto su pametnjaki i to dobro. Onda smanjim da se ja dobro čuje. Danas vidimo i idemo da igramo opet Death-Run, ali ga potegnemo mapu kokaina. Pa je. Idemo kako. Spy, šta si to radio crni ti? Okej, ostalih još najinzenci. Gdje? Ovo ja ne znam da pređem. Pa zato ne očekujte u ovoj mapi da prelazimo ležicu. Zbog ovoga. Nekad se plašim da padnem, ali nadam se da neće pasti ovoga puta. Ovaj inženjer se tupira. Sad ne znam da li će ovo biti copyright video. Ajde, Stalin, možeš ti to. SSSR. Odidite samo levo skroz. Ovdje su sad svi umrli, zato što smo pobedili, pa idemo dalje. Kao i obično pritiskam ovo. Da mogu da uđem u ovo lice, jer navikao sam ovako da igram. Ja kad bi prošao na first person, bukvalno bi se ovako, what the fuck, šta je ovo? Sad ovo nije zamka uopšte. Zato ne brinite, ovo je već zamka i ovdje mogu da vas zajebu. Inače ne znam šta ću da pričam jer nisam spremio ništa, ja uopšte ne spremam tek za snimanje i tako nešto. Ali ne znam da li se čuje liku iz pozadine. Mnogo se toga promenilo od mog osustva i to mog dvogodišnjeg osustva. Nisam imao želju da snimam uopšte 2 godine, nije mi se išlo. Nisam imao inspiraciju da snimam, a nadam se da ću da vratim tu popularnost i da ćemo bar da doguramo do 100 subscribera ili do više. Sad. A ne, sad sam se sjedio. Jel smrt aktivno? Mislim da nije aktivno. Šta sam ja idiot? Ja sam pravi idiot. Zašto sam ja ovdje uopšte uradio? Izgubio sam koncentraciju za trenutak. Ovo će sad mnogo da troje. Ovo najviše mrzim kod igrača. Gube 1/3 svog života. Za sramote jedne. Nadam se da će ovo brzo, već snimam 3,5 minuta. Svaki videi će da izađu po ili do 20 minuta ili do 25 minuta maksimum. Znači ne očekujte preko 25 minuta videa. Ovo je sad više katastrofa. Evo, ovaj Harry je bio hrabar i ovaj je bio hrabar. Znači opet 9. A ja da sam preživio bio bih 10. Samo da pritisnem random. Baš volim random da igram. Sad. Ajde, šta će si izabrati? Stalin je došao u Susiju, sjebao nas je skroz, zato što smo ušli u 2. svjetski rat. Oteo da otruje Tita, Bog ne znam zbog čega, zato je tako glup u mozak svoj. Aj, bla bla. Da, puti ti se dispenzer. I ovo ne znam što sam sad teo.
Neke stvari jesu tačne za Staljina, da je to da ubije Tito, evo. Neću se to glupost. Sad smo inženjer. I nadam se da će ovog puta uspjet da pobedimo u ovoj rundi. Ako ne uspijem, to će biti razočarenje i za mene i za moj dvogodišnji povratak. Jer ja nisam baš izbacivo klipovi. Ne znam kad sam tačno izbacio klip. Uopšte ne znam. Ali nisam rekao dobrodošli u novi video, kako ste, šta ima. Promenio sam ime, više nisam Mickey Games HD, sad sam Acalion Game SRB. Acalion. Da se svi subscribe-ete na ovaj kanal. Jer sada se vraćaju nevjerovatni klipovi koji još niste vidjeli. I nadam se da ja ću dostignem u brojku od 1000 subscribera. Ovako, od 100 subscribera otvaram Facebook stranicu, od 1000 subscribera otvaram Instagram. Dogovoram, znači dogurajmo do 100 subscribera pa otvorit ću Facebook stranicu, pa poslije toga da doguramo do 1000 pa da otvorimo Instagram. Jel može, mislim da je to fair. Ne znam što više. Sad smo stigli do ovog dela gdje će sad ljudi da kempaju, a ja ću malo da zaigram. Ne znam kad će ovaj klip da izađe, ali snimam ga sad u... Ne znam sad koliko je sati, u nekako blizu 6. Ali ostalo nas je 13, što je i dobro. Ali ovo je sad problem. Zašto ja mucam? Ja tu nekad problema sa mucanjem, ovo gore ne znam kako se, problematično. O! Može. Ne mogu da gledam. Ajde, pa izaberi dobro nešto. Izgleda kako se to kaže, ona mini igra u draft, ne znam kako se to ono, da idete dole i ono ovako da izbjegavate. Ne znam kako se to zove u Minecraft. A ja mislim da ću sad tačno, pošto ja sebe ne vidim u ovoj gomini ljudi. Okej, prvi sam. I nadam se da neću dobro. Ubili su ga, no to nije fair. Želeo sam i ja da ubijem. Nije fair prema meni. Ja snimam video, ne bi... Što ja letim? Levitiram. Vidi. To glitch u igrici bio. Ja uvijek kad igram da zgličam neku igricu. Ali ne znate da ja umem da zgličam igricu. Sad znate možda zbog čega sad sam promenio video. To je ja promenio video, promenio kanal. Zato što sam želeo da mu se... Pošto ja i moj brat smo trebali da snimamo da se zove Braća Gameri. Pošto to nije ušlo, nije ni telo moju ideju da bude ne znam kako se zove. Trebalo da se zove, pa je on nazvao Mickey Games HD. Pošto ovo nama nije prvi kanal, imamo još jedan koji nam je dobro išao na početku, ali... Dobro išao, ali ne znam, nisam, nekako nam je bila blokirana šifra i nismo mogli da uđemo na kanal da pristupimo tome, pa zato oni videi ostaju do kraja danas. Čim izađe neki program kako da izbrišemo kanal, da se ne logujem preko Google-a, to jest preko YouTube-a, odmah ću da vam javim da ga izbrišem. Sad mi se zalagalo, laguje mi, osta mi laguje. Sad mi se, opet, nešto mi se sad zalagalo, ne znam što je to bilo. Sad, nas je sad ostalo 8.
se sad dosta ovo leva. Baby. Justin Bieber. Najviše dislajkova je bilo na toj pesmi 100%. Ne znam, to je... O ne, stanim. Jebao sam se. Staljine, no. Staljine, no. No, Staljine, povuče sve što ste hteli da uradite u vašem bednom životu. Nemojte me samo ubiti. Molim vas. Zašto sam umro? To nije fair. I ja calijom vreme SRB demo men 2 minuta i 40 sekundi nisam preživljao. Trči smo. Ajde, možeš ti to. Inače, još 9 minuta. Taman ću da završim i ovo. Taman 9 minuta se završava i ovaj server, to jest završava se vreme za ovu mapu, pa idemo na drugu. To jest ta druga neće da bude, ali nadam se da će da bude ova na kanalu. Sad, zašto ja igram Team Fortress 2, sad ću neki da pitaju. Pošto je to prva igrica, ne znam sad da je to bila prva ili druga igrica koju sam nabavio na Steam, preko Steama, ali prva igrica koju sam kupio, koju sam skinuo i to besplatno preko Steama. I to vreme nekako sam zavoleo igricu. Gledao sam čak i Adam broja da snima neke animacije, Death Run i to nešto, htio sam i ja to da snimim tada. Nisam imao dobar računar. Nisam imao jako dobar računar, imao sam tako loš računar. Onog prošlog kanala što vidite, a to je sve od onog starog računara bilo. Znači nismo koristili ovaj računar što sad koristimo, koristili smo onaj tamo crni računar. Ne znam sad kako će sad to da izgleda. Ali bio je crni računar, iako je bio smeće od računara, da smo mogli samo da igramo Minecraft preko njega i čak i Minecraft nije mogao da podnese. Sad će da me zajebe. Ne znam da je aktivirao ovu zamku. Ja, vidio sam to. Prošao vuda. Video sam ja da je prešao. Aha. Gravity. Ne Gravity, kako se to kaže? Gravity ili Draft, ne znam. Sad, Minecraft, da li ću snimati Minecraft? Sad, zavolio sam Team Fortress 2, a Minecraft nisam ni pipao, znači bit će manji, to jest bit će možda jednom mesečno neki Minecraft video, ali... Minecraft video, ali ne znam kada će da izgleda, stvarno. Ne da mi se da snimim igricu, zavolio sam igricu, kao i sve igrice koje nisu Minecraft. Ajde da idem kliknemo random, šta će da bude? Inženjer, nemoj me izneverit, molim te. Znači ovaj serial imat ćete dole u opisu, znači koji hoće da igra Team Fortress 2 i ko hoće da bude u ovom videu, to jest ako hoće nekada da me vidi, da me zamoli dodaj me za prijatelja na streamu, a ne to. Sad ovako, ne znam ali vidjet ću do kraja ovog mjeseca da sredim LOL. Jer većina mojih drugara igrala LOL, neki igraju FIFU, ali ja mislim da niko ne igrao ovu igricu. Ja ne igram više igricu, probat ću da snimim LOL, ali nemam šta. Niko nisam vidio nijedan gameplay, nisam vidio LOL-a. Ali to je isto neka internet igrica, to je preko interneta se skida. Ali ja baš nisam ljubitelj tih igara. Ne možete vi nekog da natjerate da igra ono što hoće. Ja sam pokušao da ih barem natjeram, pitao sam da li ima s njim, neko ima, ali od brata, ne znam kako se zove. I neću sad da ga imenujem. Ajde, je to, jeste. Ne, zajbat, nisam teo da idem, nisam lud da idem pa da padnem. Da bude ovaj video najviše dislajkova
Ne daj Bože od žalstinu ovog videa. Baby, baby. Peder jedan jebot. Te treba streljati. Vata? Kako je to uspio? Da li mi to da uspemo? Ne znam, možda to bude zadnji video, to jest koliko, možda bude ako stignem i sljedeća rundu. Možda sljedeća ili... Kako je mrtvo jebot. Ha? Sockanost, ajde, op. Umri više. Došli smo do... sad ne znam. Svi se pitate zašto sam promenio ulovac Leon Game Srbu. Zato što se ja zovem Aleksandar. Aleksandar se zovem. I pošto je to sad predugačko ime da se zove Aleksandar Gaming SRB, napisao sam Acalion Game SRB. Acalion kao Acalav, a Games pošto snimam igrice i SRB zato što sam iz Srbije. I što sam 100% Srbije. 100% Srbije. Sad ne znam, čuje se neka buka se čuje. I umro se. Trebao sam levo da ide. Da li će sad ovo biti isto moguće, pošto moji neće da čuti. Da li će biti izbačen jebeni video. I ne. Ali ja ovo neću nikad da pređem, verujte mi. Možda ću preći za godinu dana kad se vežbam. Ovo retko kad ova mapa bude. Inače ova mapa se zove Kokain. Lepa mapa. Sad, kako se ovo prolazi, baš me zanima. Ajde. Go guys. Go demovi. No. Yes. No. Yes. Pa da bude brže. Ajde. Možeš ti to da moment. Sad ako uspe barem jedan da preživi, moći će da ga pobjede. Ovo je 100% pobjeda. Ovo je 100% pobjeda. 100% pobjeda. 100% pobjeda. 100% pobjeda, jest. Ajde, ko će pobijediti? I opet još jedna pobjeda. A ne ovako... Inženjer razočarao se. Evo ga, najbrži lik u igrici Scout. Za 125 fight. Nisam siguran da sam igrao. Jesam igrao već sa njim, mislim da jesam. Ne, nisam, igrao sam s njim. Nemam šta da komentarišem. Bukvalno sam zaboravio za ovo. Pošto ja mislim da neće biti sljedeće runde, teo sam ono da probam što je onaj demo menu uradio, možda ću to da probam van kamere, to je ovako. I ljudi, to se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidio moj povratak ili ne. Ako vam se sviđa, ostavite like, šerujte ovaj video da se vratimo nazad. I subscribeujte se, ako vam se ne sviđa ostavite dislike, to znači da ću morati da se popravljam. I tako dalje. Ovo je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio i ovo je s Bogom za sad.